Sad, znam da nekad kad ti kemiš nakon vas ponesi atmosfera, zamislite da krenete u swingerski klub. Opet! Sačekaj, ne opet. A kad ste bili? A, pa to nisi pitao. Pa da! Pa bili smo sa Darko Vlasićem i sa Anom Sedi. Bili su Darko i Ana. Yes. I njima smo podudili razne parove. Mnogo me bilo sramota. Pa, ono je za svako pohvalu. Gledajte, tako je. Sad, vas dvoje ulazite u swingerski klub i pred vama se pojavljaju razni parovi. Na vama je da se dogovorite, da kažete s kojim biste nastavili druženje u nekoj sobi. Što mi nisi pitao ti predložim, a mislim sad... Ne, fora je da vas iznenadimo. A, dobro. Ok, znači možemo. Nudimo vam prva dva para. Reži A, molim vas. Da, rubrika ili, da se zna ko ne zna. Ovo ti ne radi nešto. Ana Bekuta, Milutin Mrkonjić u sobi A, a Rada Manović i Haris u sobi B. Vi ćete otići s kojim parom? Ajde, ajde. Hoćeš ja? Pa ti, Mico. Ana Bekuti... Milutin. Nisi lud. Nisi baš lud. Pa takvu glavu imaš, majke. Okej. Dobro. Eto, ne slažemo se. Pa dobro, znači ostaju nam Ana. Ok, idemo dalje. Ana i Milutin i ponudim Ana i Darko. Oni su vas izvali. Pa prelazimo Darko. Ja nisam ni prešla na Bekutu na Mrkutu. Ja sam već bila na levoj strani. Dobro. Znači Ana i Darko. Ja sam rekla i za prvi par. Da, eto. Dobro, čekaj, znači je Ana i Darko sad? Da. Pa normalno. Ana i Darko ostaju. E, da mi je dizađu šta je klub ludi. Čekaj, idemo dalje. Ana i Darko, pošli ste s njima u sobu kad? U drugoj sobi Dragane i Toni stoje. I kažu, ajte s nama malo se zabavimo. Ana i Darko. A vas dvoje kažu Toni. Ana i Darko. Molim? Dobro, okej. Ana i Darko. Ostaju Ana i Darko. Ja bi otišao s Tonijem. Okej. Mada, onda dođu Haris i Melina i kažu, vidi. Slušaj, da ti kažem nešto. I ja bi išla s Melinom. Jel da? Pa može i tako da se podeli. Znači, znam da bi... Ja s Harisom, ono je dolazio ovo. To je to pali me, šta? Ne, ti bi išla s Melinom, ali ja bi išla. Haris bi tu samo statirao u kukuruzu. Dobro, čekaj, ko ostaje? Ana i Darko ili Harisom? Da, Ana i Darko. Ana i Darko. Ne, ja se selim. Čekaj, dogovorite se, vi ste bračni par. Ma kako bračni par, mislim, u ovim stvarima, svako ima svoju glavu za razmišljanje. Dobro, ko ostaje? Pa ne mogu ga sad podelim ekran na dva. Ma ne, podeli. Ana i Darko, vidi kako su Ana i Darko. Haris i Melina, žao mi je, Kemiša bira. Ne, pa Harisa izostavi, Melina. Pa ne, možemo njegovati. Pa ne, može, pa ne, može. Haris i Melina. Meni ostaviš brko, ne, dolazi ovdje. Ne, tebi ostavlja Anu i Darka i Harisa. Ne, ostaju Haris i Melina, Zorica je prilomena. Ja ostavim. Ne, nemoj da me, nemojte, kako nemojte. Ok, da li imamo još neki par da ponudimo u ovoj situaciji sad? Ili je to to? O, pazi, Dragica i Toma. Ili Haris sad vidi žalbu? Ma kakav sam ovakvi Darka i... Hoćeš ti, hoćeš Anu i Darka. Da. Ja ne, meni, ja sam veran paru. Može da ti kažem. Vidi, predsjednik je predsjednik. Ne. Predsjednik je predsjednik. Neki on predsjednik za sebe. Melina. Ma kakav Melina, Ana i Darko. Okej, iz cele ove igre izvučemo Melinu bezavisno. Ana, Darko i Melina. A, to je... Jel može? Može, Ana, Darko i Melina. Ana, Darko i Melina. Imamo, to je to, okej. Sve čestitke. Ovo je prerastlo u još veću zabavu u još luđoj sobi. Pa, dobro, to je opšti singer, ajmi. Tako je, to je to. A što nisi stavio Karleušu i ovaj, kako se zove, i Tošića? Pa nisam stigao, otkud sam znao. A nisi, ma ne, stavio si sve, mislim, naša generacija. Sram te, Milo, pošto nisi stavio. Nisi stavio. Počte, nemojte da ga pričam. Imam ja razne predloge. Pa tu i sam znao, znači da niste htjeli neke mlađe da gađamo. Pa ne, mlađi su bili, nego pričam... Koji bi bili vaši predlozi? Rekla sam ti već, evo taj... Kemiš? Okej, ja se stavio. Okej, to je potpuno okej.